Osvetit ćemo im se što su nas pretvorili u ledenice. Nego šta, sestro Šeše, a u to imamo i savršen rekvijem za glupe sirene. Krene je za šou! Kakvu to moć bi da dobiješ ti, za nju moraš se grubo boriti. Ne treba dobri da budemo svi za odabrani, tim sada igramo mi. Kad deluje da treba ti vek, da osveta polako čuje se tek. Strpljivo čekaj da dođe dan, u mraku će se roditi san. Dan najzad će sve najgore misli da množe se. I dan lako će da prave se pakosti strašne i zle. Posejem strah, al telo mi već polako gubi dah. Ne zna ni svako da napravi zlo.